I poslednju dni, danas igramo danas ćemo igrati Fortnite sezonu 6. Tu je moj prijatelj Josip Bošnjač, ovdje se zove Rockstar Gaming 12. Sad ne znam jesi mi međusobno ćemo se već čut, ne znam, nisam siguran. Tako on... on čuje samo... Okej, mi nastavljamo svojim... Ajde, ne, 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 brže. Da meni smo mora učitati ovo tu. Ne znam to što više postoji ili ne, ne. Ču reći. Idem za njim. E, to... Dobro, ide, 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 beži, beži, beži. Idemo dalje. Znam, oni mene pušču. Dobro, tu je neka kuća. Tu ima nešto... Dobro. Thank you.
Imam metača. Svojim djeću je... Ima li šta gore? Ima gore, da. Ali će, nema ništa. Šta ti šteka? A? To šteka? Ne. Ne? A mojte metra. Ajme, ovoj, ubili smo još. Da ljude, ne znam čak da ne mislim mikrofon. Probao sam, ali ne znam. Nisam još ničad koristio mikrofon u igri. Ali, vidit ćemo kada će proći. Di ćemo? Hoćemo... Ajmo tu negdje na kut. Aj, dođi tam prema zoni. Prema zoni dođi. Evo, idem. Ma idem ja. Ja ću do tebe doć. Prošla runda mi je malo bila, ne znam, a jednostavno zaladilo mi je i onda sam, nisam se mogu kretat. Ne možeš vjerovat, neko me porodio. A ne. Colin du nečim, ne znam. A, tamo je lijevo od tebe. Tu, a? Tu negdje, gore na ovoj, na brdu. Tu ne ide bijat, tu si me ne ide umro. Tu možda na umrani kući tamo. Ne. Če se malo, ti si na ovom tu dijelu. Tu ne ide sam bio ja.
sezona je počela. Znači ja naslušao sam, naslušam pa čujem sve onako detaljno. Da. Gdje si to upao? Kupi se ove gljive što su tu. Dobro, stigneš još, zona je tu. Vidiš, za minuti po. Šta si našao? Dobro. Ja baš ne mogu vidit, pošto se meni ne očita sve odjednom, kao mapa. Da. To reču blizu te je prošla. Dvojica su. Da. Ajmo u lobby ponovo. Čiče, meni nešto stalo.
Čovječe, ne znam ni di sam više. Meni se ovdje nešto sve... A da te ovo... Te ovo zaleti tima. Jer ti mene gledaš, jel da? Šteka ti strašno. A to je samo da se naučite, uvijek mi tad bude. Čeče, ja idem na čiv... Da, tamo je. Ovo je nekak puča, jel šta je to? Uđi mi. Razbi. Čest. Koli ima li gore čest? Dobro. Razbi to. Čest. Nešto mi je zaštečalo. A skoči na ovu, skoči. To je neki lič, ovo je neki šadran. Gdje je taj lik uopće? Jer ne vidim, ajme. Ne, ajde popni se. Gore se popni. Ej, uopće udaram, šta? Ili udaram prazno? Treba mi drveta ovaj... Ono se popet gore. Dobro, čujem čest. To je dobro.
ali tu je zona. Tu je zona, ja ni ne vidim ni čest ni ništa. A ne, mene će zona ubiti me. Ajme, ne, ja ne znam da ću uopće, a stignem ja još. Dok me zona ne ubije. Ostalo mi je 62 ovih. Ima tu negdje kuća u blizini. Pa nema ništa. Jer tu dolje ima kuća. Ima kuća do dolje. Pa ne znam je i ko ima unutra. Opet ova zona, joj ne moš vjerovat. Ja stvarno niš. Ma daj, tu nema ničer opet. I zona mi se brzo bliži. Al, ja mislim da stižnem. Tu rečima rifle, ali budude. Dobro, ja sam unutra. 4, 3, 2, 1. Tamo ima zgrada neka. To je stvarna kuća.
Prvo ću u nju ući. A to neću veći zluto. Puša. Ali jedan metak ima. Ja ne znam šta će s ovom puškom. Ovdje mogu nešto dobiti. A nemam dovoljno. Ovdje tu ima puša neka. Moram brzo izaći. Ma ne. Ne stignem. Tu mi je još i planina i ja sam roto vreme. Peti smo završili kao tim. Nije loše, predlaš. Dobro, osmi sam, eto. A dobro, mene je Đanica ubila. Zrda ono. Hoćemo još jednu. Da. Da. Već pol sata. Evo, pozdrav, eto, pozdrav tebi. Thanks. Tada gledatelji, znam da si ti s menom u igri, da dobro igraš i sve. Dobro. I evo nas ljudi, nastavljamo sa Distro Domination. Idemo u četvero. Ja ću pratiti svog prijatelja, tako da će biti dobro. A moj drveta? Ja imam 87 drvo. Čeč, imaš šta ovdje u garaži? Znam, pa da u toj. E, ima ovo gore. A, koliko metara sam našao ime? Pa daj, ajde. A, ti si. A, tu si. A, sam malo. Jara. E, ja si ti dole. A, jesam. Gdje si ti? Tu, vidi, vidi. Aha. Okej. Uuu, ima shield unutra ovaj. Hoćeš ti taj shield? A ne, uzmite. Ti si slabi igrač, pa zato.
ovaj tu pušku da za pištolj zamijenim, ili? Ja ću prvo ću ja šilet popit. Ajde, popio. Ja te štitim. I onda ću ovu hunting rifle pokupit. Gdje ćemo? Gdje će, granica već zona. Dobro, nije još. A, di si ti sad? Aha, tu si odmah pored. Koliko imaš koliko materijala imaš ti? Ajde. Ja sam ovdje našao neče metke za šta je to za heavy bullets. Ha, ali vidim. A, to ću mjesto pištolja ja. Čer to zona, da zona je počela već. A ti si desno, mislim ja sam išao prema zoni, pa sam mislio. Ne, ne, gledao sam, nisi ti. Ja te pratim. Ajde, prvo da otvorim ovo. E, ti trebaš šta od ovih metača da si uzmeš. Umjesto... E, tebi treba ove granate da ti dam. Baci to. Ne, to nam ne treba. Pa joj, pazi, zona. Da sam... Aha. Ne spava. Šta se ti... Evo iza tebe. E tu negdje možda nekog ima. Ima li kog ovdje? Koliko mu treba da? 137. Koliko ti imaš drveta? To, shield, još jedan. To će uzeti, može? Može. Imam 75, da. Šta stojiš pored antinim kioski? Spusti se tu lagano. Ja te pratim samo. U.
Ujem. Ima neko tu. Tamo je neće lič, ajme. Koliko ih je. A šta je ovo jedan što ja imam? Šta je to uopće? Ova tu kula što si mi dao. Dobro, respawnat ću se. Ajde pokupi moje stvari. A zapravo ne, ne možeš. Ostaje mi se. Čeče, gdje sam sad ja? Gdje sam sad? Ne, ne, ne. Tu se respawnaš uvijek. Čeče, gdje ste vi? Ti si ovaj, crvenište, ne? Da, ne, ja sam tu želim. Aj, sad ćemo opet igrat. Čeče, ti si sto mrtav, jel? A dobro, gledaš, mi smo opet bolji u ovom, imamo 69. Naprema 47, još i jedan naš, ovaj, čao u timu žive. Da. I ovaj monster je živ, još uvijek. Aha. Aha, ja ću sad ući, evo, sam malo. Čovječe, mene je nešto. I da ljudi, to je sve dođe videa Fortnite-a. A želite još, ostavite like, mi ćemo se vidjeti u jednom sljedećem videa. I to je sve i oču.